Da li ste se možda već pitali da li zemlju nekada posećuje sam Bog? Tim pitanjem bavili su se mnogi filozofi i teolozi. Vede bi na to odgovorile potvrdno. Koncept Božijih inkarnacije u stvari avatara dolazi iz veda. Reč avatar znači onaj koji silazi, koji dolazi iz višeg duhovnog neuništivog sveta u materijalni svet, podložan cikličnom nastanku i uništenju. Vetski i postvetski sveti spisi veoma precizno govore o autentičnim inkarnacijama Boga, o njihovim predsima, zapravo roditeljima, o njihovom kraju rođenja, misiji i drugim ličnim karakteristikama. Purane objašnjavaju da Bog redovno obilazi planetu Zemlju. Po pravilu silazi si jednom u svakom od četiri doba. U doba satja, bele je puti, u doba treta, crvenkaste, u doba dvapara, ste, a u doba kali njegova je put zlatna, Zanimljivo je da je Bog u sedmom pevanju Bhagavad Purane nazvan tri juga, što znači onaj koji se pojavio u tri od četiri doba. Laik bi mogao to da shvati kao kontradikciju po kojoj navodno u doba Kali zemlju ne posećuje ni jedan avatar. Međutim, to nije tako. Purana naime objašnjava da Bog u četvrtom dobu dolazi kao prikriveni avatar. U prikrivenoj inkarnaciji Bog ne razotkriva svoju božanstvenost tako kao u drugim inkarnacijama, već dolazi presvučen u svog slugu, zapravo sveca. To je glavni razlog zašto njegov božanski identitet za vreme njegovog života na zemlji i većinom prepoznaju samo njegovi najbliži privrženici i naravno oni koji su pretezno pručili i shvatili predskazanje avatara u vedama. Sve inkarnacije za pojedina doba ili juge, dakle juga avatari, iskazane su u vedama. Namera tih predskazanja je da spreče pometnju i zloupotrebe, do kojih, zbog nepoučenosti i naivnosti ljudi, uprkos tome dolazi. Reč inkarnacija zapravo nije najprikladniji naziv za božanskog avatara, potiče od latinske reči incarnare, što znači ući u meso. Duše su pod uticajem zakona karme prinuđene da uđu u tela od krvi i mesa, da bi iskusile poslednice svojih prošlih dela a za Boga to ne važi, pošto Bog nije podvrgnut zakonu karme. U četvrtom pogledu Bhagavad Gita gospod pojašnjava, silazim u svom izbornom duhovnom telu. U Bhagavad Gita su navedena tri temeljne razloga za dolazak avatara. Bog dolazi da bi zaštitio duhovno opredeljene ljude, da bi sprečio da ateisti zavode mase, i da bi opet uspostavio izgubljena načela sanatana darme ili večne religije. To su opšte poznati razlozi za dolazak avatara na zemlju. Pored njih postoje u vezi sa prikrivenim avatarem i lični, skriveni razlozi za njegov dolazak, koji učitelji i mudraci obrazlažu u ezoteričnim vedskim i postvedskim tekstovima. Vede kažu da je inkarnacija Boga toliko kao talasa okeana. Po rečima Veda postoji gotovo beskonačan broj univerzuma i u svakom od njih postoji barem toliko planeta kao u našem ili još više. Vreme bez prestanka pokreće vremenske cikluse, tako da potreba za božanskim avatarima ne neste, već je uvek prisutna. Odatle analogija sa talasima okeana. Ljudi znaju za nekoliko za nas najznačanijih avatara, ali njih ima mnogo, mnogo više. Svakog trenutka negde u svemiru je prisutan božanski avatar. Teolozi različitih religija se slažu da je Bog svemogući i sve prisutan. Ali kako? Na kakav način? To pitanje predstavlja tvrd orah, koji su neuspešno pokušali da slomiju mnogi teolozi. Pri tom su se po pravilu suočili sa problemom ograničenosti, koji predstavlja telo. Materijalno telo postoji u trodimenzalnom prostoru. Svako grubo telo ima visinu, dužinu i širinu. I fina materijalna tela su prostorno ograničena i nisu sve prisutna, Takvo razmišljanje je filozofe i personaliste dobilo do zaključka, da Bog dolazi u ovaj svet u materijalnom telu, koji postoji u tri dimenzije. Međutim, kako tu tematiku obrazlažu teologije različitih tradicija? U hrišćanstvu govore o svetom duhu, koji je sveprisutan. Preciznijih obrazloženja o tome, kako je Bog sveprisutan, nema. U islamu se mešaju dva koncepta, lični i bezlični. S jedne strane na Boga gledaju kao na ličnost i tako ga oslovljavaju veoma lično, a sa druge njegovu sve prisutnost interpretiraju na abstraktan, bezličan način. Vede ličnu sve prisutnost Boga jako precizno objašnjavaju doktrinom emanacija. Vedski učitelji upozoravaju da moramo kod razumevanja duhovnih istina uvek brižno izbjegavati projektovanje naših ličnih ograničenosti na transcendentalnu istinitost. Jedan od odgovora na pitanje o prirode i tela Boga nalazimo u Bhagavad Gita, gde gospod Krišna kaže da neki misle da je moje telo materijal. Telo Boga je sasvim duhovno. Učitelj Šankara je to potvrdio rečima Narayana paru vyaktat, što znači Bog Narayana iznad materijalne stvarnosti. Ako je Bog stvaralac materijalnog svemira, morao je u duhovnoj dimenziji postojati pre njegovog stvaranja, i nepromenjeno će postojati i posle njegovog uništenja. To je logično. Upravo to objašnjava filozofska rasprava Vedanta sutra već u prvom pogledu, gde piše da je Bog uzrok svega, stvaranja, održavanja i uništenja svemira. Pošto je potpuno duhovan, uvek postoji u duhovnoj dimenziji. Pošto je sve što nas okružuje njegova energija, sam nije pod njenim uticajem, kao što smo mi. Sa njegovog aspekta, sva energija duhovna jer je njegov. Vede objašnjavaju to da iz izvrnog tela Boga proizlazi beskonačno mnogo emanacija, njegovih dvojnika, trojnika i tako dalje. Svaka od tih emanacija je isti Bog, isto božansko biće. Brahma Sanhita to prikazuje primjerom sveće. Ako svećom upalimo još sto jednakih sveća, sve će goreti jednako moći, ali samo će jedna među njima biti izvodna. Mada je čovekovo telo privremeno i napravljeno od materije, ipak je slično izvodnom telu Boga. To kažu i sveto pismo i vede. Telo Boga nije samo polidimenzionalno, već i polimorfno. Bog, naime, može proizvoljno da menja svoje telo i pritom u potpunost da zadrži svoju božanstvenost. Može ga povećati, smanjiti ili na bilo koji drugi način promeniti. Prilikom čitanja veda možemo lako da zapazimo da se božanski avatari pojavljaju vrlo različitim telima. Ti opisi ne treba da nas bune. Za Boga je promena telesnog lika zabavna. Vede opisuju da je Bog u obliku svojih emanacija prisutan i u svakom atomu i u srcu svakog bića. Takva emanacija se zove paramatma. Zato nije teško razumeti da je uvek svestan svega posredno ili neposredno, da je svedok svemu i da poznaje sve naše želje i čuje naše molitve. Tako je Bog ujedno sve i odzivan kao osoba. Nema potrebe da njegovu sveprisutnost prisutnost obrazlažemo tako da neopredeljenoj bezličnoj energiji dodalimo osobine, koje u stvarnosti nema. Kruna vetskih proročanstava su proročanstva o prikrivenom avataru. Izvori u kojima ih nalazimo su od ok 4300 do 4500 godina pre njegovog dolaska. Avatar je bog emanacija, a avatari je bog izvor svih emanacija. Či četanja prikriveni avatar je zapravo sam avatari, dakle izvor svih emanacija boga. Onima koji bi o toj temi želeli da sazne nešto više, preporučujem knjigu učenja gospodina Četanja od A.C. Bhaktivedanta Svami Pravupade, gde je ova tematika podrobno i sistematski izložena. Šta kaže Atarva Veda o prikrivenom avatoru? Obdaren svim duhovnim osobinama i oslobođen želje za materijalim, ući ću u red odricanja. Rodit se kao braman na obali reke Gange, kada prođe više od 4.000 hiljade, a manje od pet godina do oba Kali. Sa prekrasnom zlatnom puti, dugim udovima i svim obeležima prisne inkarnacije Boga, kao Boži sluga ću pevati sveta imena Boga, da bih iskusio duhovno osjećanja koja rađa predano služenje meni. U toj inkarnaciji će me razumeti samo oni koji su oslobođeni svih zabluda i imaju potpuno znanje o negovanju odnosa sa svevišnjim gospodom. Dakle, Tarba Veda jasno kaže da će se gospod pojaviti u bramanskoj porodici, negde pored obale reke Gange, što se i dogodilo približno 4600 godina od početka doba Kali. Avatarove karakteristike će biti zlatna put, dugi udovi, telesna obeležja, kojih je ukupno 32, karakteristična za avatare, i ponašajuće se kao Božji sluge i pevaće svete imene Boga. Razotkrivenje i intimniji značaj njegovog dolaska a to je iskusiti predivna duhovna osjećanja prilikom služenja samom sebi. Služenje Bogo je znači tako privlačno da privlači samog Boga, koji se zato pojavlja kao zlatni avatar i stavlja u ulogu svog ličnog sluge. Iz odlomka iza tarva vede vidljivo je i to, da će zlatnog avatara razumeti samo oni, koji budu oslobođeni zabluda, što se tiče duhovnosti, i koji će dobro poznavati nauku u odnosu duše sa Bogom. Za zablude se smatraju nepravilno razumevanje odnosa duše sa Bogom, kao i prakse, koje su na prvi pogled duhovne, a u stvarnosti nisu. Znanje pomenuto na kraju odlomka je znanje o bakti jogi ili jogi predanosti. Znanje o božanskim avatarima je zahtevno i obsežno, ali ćemo samo kratko, da obuhvatimo tu suštinu. U odnosu na obseg prisutnih božanskih energija možemo ih podeliti na dve temeljne kategorije, potpune i delimične. U vedama nalazimo i dve podele na šest osnovnih vrsta inkarnacija boga, unutar kojih je beskonačna raznolikost. U prvoj podeli inkarnacije najpre dolaze tri uzastopne inkarnacije Višna, zvane puruša avatari, koji brinu za stvaranje svemira, rođenje brame i održavanje materijalnog postojanja. Druga vrsta inkarnacije pojavljaju se da bi uživali u Božim igrama, odnosno zabavama, i zovu se lila avatari. U tim inkarnacijama Bog manifestuje široku paletu prilagođavanja, odnosno polimofnosti svog tela. Zatim postoje tri inkarnacije zvane guna avatari, koji brinu za tri aspekta materijalne prirode, vrlinu, srast i neznanje, koje međusobnim mešanjem manifestuju svu raznolikost prirode. U svakom braminom danu pojavi se 14 manvantaravatara, odnosno 14 manua, čija je uloga da brinu za čovečanstvo. Inkarnacije koje se pojavljaju u svakom od četiri doba zovu se jugavatari, a redke uzvišene duše koje nose Božju moć i puno moć za izvršenje određenih zadataka se zovu šaktjaveš avatari. Možda nije na odmet ponoviti da su sve inkarnacije koje se pojavljaju na ovoj planeti u napred predskazane, Da bi se izbjegle greške. Druga podala je za nepoznavaoce, možda previše specifična, ali svejedno ovde ću ih navesti. Pod broj jedan inkarnacije prabava, dakle oni imaju potpunu božansku moć. Postoje dve vrste takvih inkarnacija, večne i privremene. Večne inkarnacije prabava su recimo Kapila, osnivač teističkog filozofskog pravca Sankja, i Danvantari, tvorac ajovecke nauke. U prevremene inkarnacije prabava spada, na primer, lepotica Mohini. Pod broj 2 inkarnacije vaj-bava, dakle, oni imaju delimičnu božansku moć i drugačije telesne karakteristike kao izvodno božansko biće. Ovde spadaju kurma, macja, nara, narejane i drugi. Pod broj 3 inkarnacije amša, dakle, potpune emanacije, kao što su tri višnoja. Pod četiri inkarnacije Šaktja Veša, to su dakle opunomoćene inkarnacije. To je nada sve zanimljiva kategorija. Reč Šaktja Veša sastavljena je iz dve reči Shakti, dakle božanska energija, i A Veša, staviti U. To znači da te inkarnacije u suštini nisu neposredne inkarnacije Boga, već duše koje je Bog opunomoćio da u njegovo ime i zato im daje posebnu božansku moć. Prime takve inkarnacije je po mišljenju velikog učitelja s početka 20. veka, Fakti sidante Sarasvatija bio Isus. U tu kategoriju spada i Buda. Podbroj pet inkarnacija Bala. Gospod kao dete do pete godine starosti. Vede upisuju da Bog ima večno mlado telo koje izgleda kao telo mladića do 20 godina. Kada Bog dolazi kao avatar, njegovo telo ponekad poprima oblik tela malog deteta, koje predstavlja posebnu kategoriju inkarnacija. Podbroj šest inkarnacija Bhagavanda gospod kao dete od pete godine pa nadalje. Ta kategorija je slična prethodnoj, ali je razlika samo u starosti. Svi ti beskonačni oblici inkarnacije Boga su jedno, jedan Bog u različitim likovima. Vetska knjiga sa mudrika o telesnim obeležima i hiromantiji, preskazivanju sudbine i crta na dlanu, navodi 32 obeleža karakteristična za telo avatara. U Samudriki piše da je pet delova njegovog tela velikih, pet nežnih, sedam crvenkastih, šest uzdiknutih, tri dela su mala, tri široka i tri duboka. Knjiga precizno opisuje svako pojedin obelež. Ko ispunjava sve navedene uslove može biti prihvaćen za autentičnog avatara. Uzimajući u obzir te kriterijume, takve osobe trenutno nema na zemlji. Šičetanje je sastavio osam sanskritskih molitvi zvanih šikšaštakama u kojem razotkriva suštinu duhovnih uputstava i raspoloženja predanosti. Zadatak organizovanog širenja najvišeg vecovog duhovnog predanja je poverio svojim privrženicima. Treći stih Šikšaštarke glasi «Trinad api suničena, taror api sahišnuna, amanina manadena, kirtanija sada hari». Sveto ime gospoda treba pevati» poniznog uma, sa stavom poniznosti da smo niži od trake na ulici. Sa stavom da smo tolerantni od drveta, bez lažnog prestiža. Sa stavom da svakome ukažemo poštovanje. Na te način možemo zauvek uvek pevati u svetu ime Gospoda. U Babishi Porani takođe nalazimo proočanstvo o avataru čejtanja. Mudrac Sutaghosvanu je rekao: "O veliki mudrace, molim te, poslušaj još oblaženim zabavama Gospoda Shri Harjeu do Bakali. Kada ljudi čuju o toj inkarnaciji, neće nikada više doći pod uticaj tog strašnog doba. Gospodava inkarnaciju on dobe Šri Krišna Čeitanja, koji lično uspostavlja i izvodi darovanja za doba Kali. U prvim godinama života gospod će se sresti sa bramanom iz Bengala. Taj braman će biti veoma drag boginje učenosti Sharada Devi. Obdaren blagoslovom boginje, braman će na svom osvajačkom putu učenosti dospeti u Šantipur. Posle pobjede nad svim svetim učenjacima sa svih delova kontinenta, pročuće se da je izuzetan poznavala od svih oblasti znanja. Jednog dana će taj učeni braman na obali reke Gange početi da recituje predivne stihove, koje će sastaviti u slavu reke Gang. Zatim će mu se približiti transcendentalno lepi svevišnji gospod, koji će autoritetu pesme reći sledeće reči o njegovim stihovima. Dakle, to je početak pročanstva o avataru. Mudrat sutta kaže da već slušanje o tom avataru posude je toliko duhovno pročišćavajuću moć, da ljudi neće nikada više pasti pod utjecaj tog strašnog doba. Mudrat direktno kaže i da će avataru biti ime Šri Krišna Čeitanja. Reč Čeitanja znači svesnost, odnosno životna sila, a Krišna je Boži ime, koje znači sve privlače. Proročanstvo govori da će taj avatar lično uvesti put samospoznaje, namenjene za današnje doba, to je spevanje Božih imena. Isto tako, i Isus je poznavao taj put samospoznaje, jer ga preporučuje u Svetom pismu. Ali Isus je morao sa razotkrivanjem Božih imena da sačeka, jer se, kako kaže proročanstvo, gospod odlučio da tu tehniku uvede lično. Proročanstvo predskazuje i susret avatara sa učenjakom, koji će na svom pohodu učenosti po Indiji stići u bengalski kralj Šantipur. Božanski avatari su uvek opisani kao veoma lepi i Bavišja Purana kaže da će i avatar u doba Kali zračiti duhovnom lepotom. Ime tog učenog bramana nije pomenuto, ali ga je moguće prepoznati po njegovoj predanosti boginji učenosti Sara Svatili Šarada Devi. Na drugom mjestu je također rečeno Neka taj gospod, koji je poznat kao sin Šači Devi, uvek prebiva u našim srcima. Blistajući u svoje lepoti, gospod Hari će se i svoje bezuzročne milosti pojaviti u doba Kali, da podari ono što nije podarila još nijedna inkarnacija do sada, najuzvišenije duhovno znanje o predanom služenju njemu samome. I svoje milosti napustit svoje vrhovno prebivalište i inkarnirat se na zemlji, da bi zaštitio i izdržavao ljude, tako što ćeš im ponuditi najviše duhovno osjećanje. O Šri Četanj Mahaprabhu, o sine majke Šači, molimo te oslobodi sve ljudi u ovom dobu Kali, koji su potopljeni u moru Nemira, koji uzrukuju zli potomci Diti. Polubogovi su rajska bića i očito su nestrpljivo očekivali dolaza gospoda kao zlatnog avatara. Vede kažu da polubogovi žive mnogo duže nego ljudi, njihova svest je razvijena od naše, a njihova tele imaju drugačiju građu. Zato su njihove psihofizičke sposobnosti u poređenju sa našima nad Jedan njihov dan je jednak jednoj ljudskoj godini. Tako su u životu već videli dolazak više avatara, ali su bili svesni posebnosti i četanje. Zbog svoje posebne ljubavi prema ljudskoj rasi, šičetanje je došao ljudima da podari najviše i veoma redko duhovno osjećanje koje se zove vrađa prema bhakti. Dakle, najčistiji i najintimniji oblik ljubavi prema Bogu, u kojem nema sebičnih želja i takozvanog znanja. To je posebno osjećanje koje u duši probudi uzvišeno transcendentalno znanje. Opisano je u Bhagavad Purani. To osjećanje ne podaraju drugi avatar, već samo Šiće i Tanja, koji je zato opisan kao najmilostiviji avatar u vreme kada se na zemlji osjeća njegov uticaj, čak i polubogovi žele da se rode na ovoj planeti. Rajska bića mole gospoda da oslobodi sve ljude u dobu Kali, jer ljudi tonu u moru nemira. Time pokazuju veliko saosećanje prema ljudskoj rasi. Iz njihovih reči vidi se i da svojim nadprirodnim sposobnostima prate događaje na zemlji. Reč more je upotrebljena zbog gomile stvari, koje nam zagočavaju život i remete mir. Dakle, bolesti, nesuglasice, svađe, iskorišćavanje ratovi, prirodne katastrofe i tako dalje. Polubogovi za razburkavanje mora nebira na zemlji krive potom ke boginje Diti. Po vetskoj genealogiji majka polubogova se zove Aditi, a majka Titana Diti, koja je sestra od Aditi. Titani su ateistička bića, koja svoje moći ne crpu iz darme, već iz visoko razvijene tehnologije kao i zastrašivanja i nasilja. Ta dva roda bića predstavljaju dva pola u svemiru, pol dobra i pol zla, put duhovnog rasta i put materializma. Među polubogovima i titanima povremeno dolazi do strašnih sukova. Opise tih borbi u obliku legendi nalazimo u skoro svim kulturama sveta u Mahabharati je zapisano da se u današnjem dobu titani planski inkarniraju u porodicama sa velikom vojnom, državnom, intelektualnom ili verskom moći. Sa preuzimanjem ključnih položaja i širinjem grubih materijalnih načela, kao i u duhovnost ili religiju preobučenog materializma, žele da otežuju duhovni razvoj ljudi. Takvim delovanjem ubrzavaju stvaranje kolektivne negativne karmičke mase, Konesvesnost čoveka okružuje slojevima negativnih i pogrešnih mislennih uzroka. Ljudi se zato u odnosu na kratkoću naših života razviju presporo. Polubogovi misle da sami to ne mogu promeniti, zato Gospoda mole da to učini on. Osvesnajući Gospode, u dobu Kali će neprijatelji Bogova, zlobnici, rođeni iz nereligija, dovesti zemlju u veoma žalostno stanje. Kada ljudi čuju tvoje ime, Zla bića će biti zaustavljena, neka od njih se sakrivaju na patalalogi. Molitva sadrži važan podatak. Polubogovi kažu, da pevanje, odnosno slušanje Božih imena i božanskih mantri, može da promeni karmičku masu i da prodre kroz prljeve slojeve, koje okružuju našu izvornu duhovnu svest. Slušanje transcendentalnog zvuka, koji prizvode sveti slogovi Božeg imena, mogu da promene sve oblike karmi i da probude duhovna osjećanja. Reč mantra je sastavljena iz dve reči, manas, što znači um, i te što znači osloboditi. Dakle, mantra je zvuk, koji je oslobađa. Uticaj zvuka i molitve na sve isti zdravlje je tema, koja sve više zanime istraživače različitih oblasti. U Baviše porane je zapisan i gospodov odgovor na molbu mudraca Jagjamšadebe, da mu kaže nešto o samospozni u dobu Kali. Neobuzdani potomci Kašape Munija su postali mleće u različitim državama. Iako su po prirodi šudre, dakle radnici, oni će dostići status bramana. Pustit će čuperak na temenu i poznavaće najbolje među vedama, Bhagavad Puranu. Častit će me koje je propisao gospodar polubogova i zaštitnik majke Šači. Ove gospodove reči su vrlo zanimljive, dakle gospod kaže da će u dobu Kali, ljudi iz radničkog staleža postati bramane, odnosno vedski učitelji i sveštenici. Nosit će sveti konopac i čuperak na temenu i bit će dobri poznavaoci Bhagavad Purane, opisane kao zreli plod sa drveta vedske mudrosti. Nešto tako mnogo koji poznavala sveda i vedske kulture ne bi mogao zamisliti ni u snovima. Dakle, na osnovu proročanstva moguće je ustanoviti sledeće. Indija neće biti jedina zemlja u kojoj će biti dostupno najviše duhovno znanje, Kastinski sistem će biti ukinut, merilo napredka bit će duhovna razvijenost, zapravo o stepen spoznaje Boga, i ljudi van Indije će nositi sveti konopac kao znak duhovnog posvećenja. Ljudi celog sveta će naučiti vedske tehnike recitovanja i pevanja imena Boga. Za duhovno znanje važit će poznavanje Bhagavad Purane, ili Šimad Bhagavatama, koji je vjasin lični komentar filozofske rasprave Vedante. Ljudi će poštovati Boga pevanjem njegovih primarnih imena, među kojima će biti ime Krišna Čeitanja. Pored imena Krišna Čeitanja, imena Zlatnog Avatara, primjerena za meditaciju su još Gauranga, Šarčinandana, Gaura Čandra, Sači Suta i Mahaprabhu. Sva ta imena imaju veliku duhovnu moć i pre svega su primjerena za pevanje. Citate o Šiće i Tanji nalazimo još i u Samavedi, Krišna Upanishadi, Bhagavad Purani, Markandeja Purani, Vamana Purani, Brahma Džamali Skanda Purani, Vaju Purani i nekim drugim delima. Ananta Sanhita navodi razgovor između Šive i njegove supruge Parvati, gde Šiva predskazuje dolazak zlatnog avatara Ši Četanja. Boginja svetle puti Radha poznata i kao Gauri, a tamnoputi gospod Krišna kao Hari. Združit se i postaće Ši Četanja, koga mudri zovu goura Hari. O voljena, kao gospodove predane sluge, u navadvipu će se roditi i gopije. Sa velikom će služiti gospodu Gaura Hariju, koje je Rada i Krišna u jednom telu. O boginjo, Rada i Krišna će se tako združiti u jedno zlatno telo, a Vrindavan će postati prelepi Navadvip. Sa svojim trozupcem ću rastragati na komadiće svakoga, ko misli da se Vrindava razlika od Navadvipa ili Rada i Krišna od gospoda Gaurange, ili pak da gospod Gauranga nije svevišnji gospod. Ko to misli, najniži je među ljudima, goreći u strašnom paklu, sve dok svemir ne bude preplavljen vodom. Da bi Svemišnji gospod ljudima iskazao milost i podario mi odano služenje njemu samome, rodit će se u porodici Bramana u Navadvipu na obali reke Gange. O Maheshvari, ta vrhovna osoba koja je sam Šri Krišna, život Šri Mati Radarani i gospodar svemira u vreme njegovog stvaranja, postojanja i uništenja, pojavit će se kao Gaur, Zlatni avatar predskazan u vedama je Šri Krišna Čeitanja, koji je u 15. i 16. veku živeo u Indiji. On je taj koji je, kao što su predskazale vede, razotkrio najviše vidi kvetskog znanja. U duhu je predanosti osjetiti čistu ljubav prema Bogu. On je avatar koji peva i koji pleše. Mudraci potvrđuju da je taj gospod cilj joge, religije, meditacije i misticizma. O važnosti avatarovog dolaska govori i činjenica da su u Indiji predstavnici visokih duhovnih krugova uneli nov kalendar koji se zove Go Rabda, i broj godine od rođenja Ši Četanje. Po tom kalendaru trenutno smo u 517. godini. Ideja da se kalendar umesto na godišnicu rođenja proroka temelji na godišnici rođenja avatara, dakle Boga, je svakako zanimljiva i ima smisla. Gregorijanski kalendar koji se danas zvanično potrebljava u svetu i koje je 1582. godine uveo papa Gregor 13. temelji se na godišnjici Isusovog rođenja koje je predmet brojnih polemika. Više istoričara naime misli da se Isus rodio bar četiri ili čak sedam godina ranije. Također iz čeitanjevih vremena izvire nekoliko značajnih proročanstava. Jedno njih je zapisano u četanjem biografiji pod naslovom Čeitanja Mangala iz godine 1537. čiji autor svetac Vrindavan Dastakur. Pravočanstvo kaže da će veliki misionar pevanje svetih imena Boga raširiti po celom svetu. Nauka o ljubavi prema Bogu, koju je u celosti razotkret čeitanja, od srednjeg veka se prenosi u lancu duhovnih učitelja u liniji čeitanja. Čeitanja je svoj boravak na zemlji završio godine 1532. kada je u sred pevanja Božih imena ušao u lik božanstva na utaru i nestao.